A zašto su muškarci postali ono devojčice, pa zbog toga? Zašto smo mi postali kesice, klasične, brate. Dođe muškarac, ćuti kao ja sam mali sladak muškarac i onda žena, ja sam žena, volim te. Tako da ima toga. Počeli smo da kuvamo i peremo sudove. Sad ne mogu setim neki hrvatski lik iz nekog trubačkog sabora je bio. U nekoj emisiji pričao je. I kaže, izgubio je zvanje u saboru i onda je izgubio posao u saboru. Ono je guče. Mislim, njihova hrvatska guče, šta li je. I kaže, nije imao posla, bla, levo, desno i bio u fazonu, ajde ja kao pomognem ženi da ne budem ono baš neradnik u fazonu, da baš parazitiram. I kaže, upada ono, ja perem sudove, sređujem kuhinju i kaže, ona je prolazila, zastala, pogledala me, kaže, ja sam držao spužvicu i šolju i ona je otišla. I kaže, tog momenta sam sigurno u njenim očima, pa oni su se razveli malo posle toga. Kaže, muškarci, nemojte nikada da perete sudove pred ženama. Gledat će vas ja volim. Ja iskreno perem sudove, ja kuvam, mislim, ne ono, tu kad je žena i ona to radi, ali znaš, ako prođem im puno sudoperu, neći sigurno ono, kao da iskuliram, kao, aj operi ti, kao ja sam alfa muškarac, nisam uopšte u tom fazonu. Možda bi se pre zbog toga razvela, da? Ne, meni je trip ja volim da perem sudove. Volim ja volim da usisavam. Meni ono... Usisavanje i... Ali, znaš, ne sa onim što ide u struju, već imam onaj Bluetooth, wireless, onaj usisivač kupio. Znaš kakav je, brate? Stavim ga u uvo. Znaš koja stvar, brate? Uvek je priključen u zid, kada hoću da usisam, brate, to i ono ima dole svetlo, sve i samo hoću ja to da nabavim. To ima jedan moj kolega, brate, meni je to bio ono dobar trip, zato što ga lako rasklopiš, usisaš. Ali imaš i ono da rasklopiš kao 100, da usisaš i ono sve. Ali je jak, nego je fora na što jako kratko traje. Ko? Tipa 30 minuta, 20 minuta ima. Pa šta usisavaš, hektar dnevne sobe, brate? Usisavaš, koliko ti stanima kvadrata, ti treba pola sata, brate. Pa ne, nego meni to za sve, brate, za prašinu, za sve treba lagano. Dobro, treba ipak malo više od 20-30 minuta. Znaš kako... Gde živite vi ljudi? Ja usisam brzinski, ono, mislim... Ne, mora to detaljno, dobro, to ti je zbog patosa. Pa dobro, da, ali gledaj, kad usisavaš jednom u 3 dana, meni treba maks 10 minuta da usisam. To je kada ti ga samo održavaš, ali kad hoćeš da ga središ... Ako imate Jack Russella, onda... Pa imam Francuza, tako da razumem, ali ono... Dobro, da, ne znam, te je pola sata, brate. Meni je fora, kada sam sređujem stan, mogu da sređujem, znači mogu od podruma da krenem, razumeš, pa i komšiji stanove i svoj stan i sve. Ako sa devojkom to radim, 2 tanjira i sam se pokupim i ja sam otišao na Kopaonika, brate, ne, zato što je to nemoguća misija, drugačije žene gledaju na to, drugačije muškarci. Da, jest. Jer meni treba 3 dana, ali ja to sve lagano. Zato ja nekaj ne uzimam te poslove da radim, jer uzmem i onda se prati šta radim. Znaš, pa ne treba to tako, aha, evo, radi ti. Ne mogu, razumeš? Ali dobro, razumem. Ja ga baš hoću ono lagano. Znaš kako ja usisam tepih, ne sa onom papučicom, nego skinem i kleknem, ja tako se igram. Izvlačem tako svašta iz njega, ne, kao pretrčim. Da, pa zato ja o tome pričam, zato treba više od pola sata. Zato što ja hoću skroz ono do tančina, svaku dlaku hoću da... Kupatilo. To ako bi krenuo danas 3 dana bi mi trebalo sigurno. Vidi, ja volim kupatilo, svi sam imam bele pločice. I onda, znaš, sve se vidi po belim pločicama. Ja ne mogu da verujem da ja vodim ovu konverzaciju s 2 muškarca. Ksenđa dolazi kući, šta aj pričamo. Šta je skuvano, pre sipaj mi rakiju, samo nešto da vidim, pa... Više preferiraš šamarčinu ili pesničko? Ne, super, sviđa mi se. Pa nije normalno, ne znam što ljudi to kriju. Mislim, opet, kažem, ne treba... Ja mislim da više o tome i treba da se priča, kao... A ne, ali... Da nisu muškarci kao... Ja razumem sve kao, treba muškarac da bude muškarac, sve to, u nekim situacijama. Da, to je manje muškarac ako usisa gajbu, mislim. Pa nije, ne znam kako ti objasnim. Razumem kada bi ja lupam video moju devojku da uzmem i menja gume na kolima, ja bi ono bio u fazonu... Te bra, ajmo na pivo. Pa da, bilo bi meni neprijatno. Ljubavije ti treba pivo. Ali razumem i nju kad vide lupa mene da kao čistim prozore, znaš da je u fazonu kao drugarice i to, znaš. Ali opet treba, jebi ga se normalizuje, mislim, ja sam živeo... Pa možda zavežeš onako majicu. Da, i sa onim, znaš. A nije, znaš kada pogledaš to što, ajde, devojke što uleću likovima klizeći, likovi što rade neke, nazovemo ženske poslove u gajbi, to je meni sve u stvari
čudno. Ajde, jedino što mi u stvari čudno jeste da ribe uleću. Ovo mi je nekako kući kada ste mi je... A dobro, imaš žena koje, mislim, ima žena koje su tako nekako namontirane, nameštene da vole te stvari da rade, da, ne znam, ono, gledao sam skoro, naravno, čito novine, vidio neka žena automehaničar. Ali nije sad kao, znaš, ja sam žena automehaničar, dođeš ti kod mene kao i onda ovi matorci, kao, aha, je žena, nego stvarno žena mehaničar. Dođeš kod nje, onda vidi, aha, to je ja znam dosta žena koje interesuje, mislim, koje se interesuje automobile, sve znaju. To ne verujem. Iskreno. Ne tebi da ne verujem, nego ne verujem, znam kao, ja se razumijem u kola. I onda pitaš nešto, a to je crveni auto, razumeš? Nego žele one, možda zbog, ja mislim da one zbog pažnje možda malo kao žele, znaš, kao da, ja se razumijem u kola. Počela, vidiš. Da, pa jeste. Jer ne može ženu da radi ono kao uglej sad 600 konja kako vozim i to, ne može, znaš. Žena je tako je trebalo passenger princess da bude tu i kao, joj ljubavi, nemoj da voziš brzo, znaš. A muškarac treba kao, ja sam zajedno. Ima jedna scena koju sam čuo, desila se na autoputu, svaki ja mi je uz put uključeno vreme, pa što te boli uvo. Snima se čim se ono šunjao, nije lepo ušao, tako da... Znači sad je zvanično. Pa samo da znamo koliko smo, da ne laprdamo 300 godina, to je pa da se ne zaletimo. Mislim, možemo mi da snimamo koliko hoćemo. Nego ima scena sa hrvatskog primorja ka vamo, dva Porschea, lik i devojka, svaku u jednom, i devojka ima one, kako se zove... Rukavice, da. I on rukavice, ona roze i ne pojma nek tipa crveni. A kao matching, kao da, i oni King se and peglaju Queen tako, i to. brate, i to im je trip. A dobro, od slatko je to. Mislim, ono, slatko je. I radili smo toalet i nepo kuhinju, slačionice i treba se stave vrata. Dolazi. Stolarija Stanišić. Dolazi prijateljica. Prijateljica dolazi. Fura što ona dolazi na pregovore, a muž stoji pored. Ali bukvalno, ono, znači, kao lakardija izgleda, on stoji patos gleda. Pa da, dobro. Što treba ovde se uradi? Krenula da radi, ona sama stavlja vrata. Kaže, pridrži samo. Ovo tu baš izgleda onako kao da... Pravo žensko, bre. Da dihtuje vrata, prozore. Sve, a ne, ali on izgleda, nije ono da kao u fazonu oboje se razume, nego mi on izgleda kao da se ne razume. Da, pored nje kao Dudu. Kao devojčica. Dobro, nikad ne, možda je otišao u Miraz, znaš, pa to njena firma koju ona nasledila lupam od Keve, Ćaleta, pa... Dobro, naravno baš da bude pa i on ženskarac. Kao, znaš, ljubavi, nauči me to, radim i one ljubavi, sad te i onda on ide tu kao uči. On je njuša grad. A nikad se ne zna. Znaš, mislim, svaka tu priča ima, svaka tu strana verovatno ima svoju priču. A šta ti je cool, ajde, mislim, šta je tebi cool, naprijed, kod muškaraca, što nije... kako bi rekli, ono po PS-u alfa mužija. Pa meni kod muškarac... Meni je mnogo cool da muškarac kuva. Stvarno. To mi je onako od malena gledam i u svojoj porodici, moj deda. To zbog tebe. I onda su se čak žene tu povlačile, ono. Kao, ajde, evo ti, ako već toliko voliš, izvoli. I stvarno su vrsni kuvari. I evo, sad imam i dečka koji mi kuva. Ja sam stvarno malo slabija u tom. Tako da, eto, to možda nije kao alfa mužijak stvar, ali meni je to, na primjer, ne znam, meni je to privlačno kad vidim da što ne uzme on ribu, uzme lososa, pa ga zune, a samo je to na čudu. Ceo moment. A ona sad je ovako, znaš, ali perverzacija na TikToku, ono, kod kuvaju, ali ASMR i onda onako, pa polako skidaju kožu ribi, pa onda kao mišićima mese, testo. Da, kako je to mene prvo nerviralo, jer Sanja, pored mene, koja je spavala, ona je stalno to gledala, taj ASMR. Bolesnica. To je na maks, ona pojača to. Sanja, molim. I posle je mene navukla i ja sam počeo to da gledam. Ja tako da malo je zarazno. To je zavis. Ček sekund, mislim, pričajte vi. Ima neko ko onako lepo jede. To je mukbang. Mukbang. A i da, ASMR, dobro, ASMR može za bilo koje stvari. To ono kao... Kako? Pa skoro sam da... Šta? Što si isključio prija ušima? Klima. Sad sam skonto nešto mi nešto, a ti slušaš, radiš posao svoj. Ja, pa klima je uključena, brate. Ne čuje se to ništa. 10% od plate. Ne čuje se? A kako ja čujem ovdje? Da. Sad jako istripano. Ne sad prija. Mogu kad se isključilo prija, baš. Kuda smo sleteli? Sad možemo da nastavimo da pričamo. Kako ti se zove podcast? Podcast. Da, zato što mi je blejmo na podu. Kako kreativno. Da. Zato. Videla sam moment when you realize. Što blejmo na podu. Ne, ja sam ga pitao kad slušaš kako se zove, kaže podcast, i ja kao podcast. Da. Ovo je zapravo jedan od originalnijih onda.
Podcast. Objasnit ću vam kada se ugase kamere. Da. Sviđa mi se. Trebalo bi da ima više ovih lazy bagova. Sad ću joj nabavim. Pa ima. Baš je udovo. Evo, to su ti Kumi Novi Sad. Pozdrav za Kumi Novi Sad. Odlično. Oni su dobri. Ima tamo još jedno ako hoćeš da se pružiš. Pa ja bi uvek volila da se pružim skroz, ali... A šta je tebi zanimljivo kod devoja? Molim, kada zna da malte. Po ništa kad ono zna auto, elektroniku. Šta? Čekaj, Lule, kako bi se ti snašao, na primjer, kao da ti dođe kao Karli, što je Danielu, tako otvoreno? Pa ništa, radili bi mu grafiku. Delila kompliment. Grafiku bi mu... Rekao bi hvala ti Karli, ono, ne znam. Nekako, ja sam prvo loš sa komplimentima i loš sa poklonima, ono kad mi neko nešto kupuje i to. Ja se oduševim iz srca, meni je to jako drago. Ali onda, znaš, ne znam kako reagujem, kao... Da, super. Postidiš se kao... Da, ono, totalno mi... Ali što se tiče devojaka, pa šta znam? Ne, nego da uopšte imaju kao taj moment, tako da... Ja volim kad vidim da je... prve, da one iniciraju, shvataš? A to da li mi se sviđa? Da. Pa ne volim. Samo da ja osjetim manje muško i onda, znaš, ona mene muva, ona šta mene treba poljubi, ona... Ja, hvala Bogu, nemam takav... Zamičem kako Luli u izlazu stoji. Ne. Znaš kako, ja se baš kompleksiram na to, kao, znaš, da meni nešto devojka kao, ljubavi, vodim te na ručak, pa ona da plati ili nešto. Ja s mojim devojkom nemam takav odnos i ja se baš kompleksiram na te stvari, ono kao, zamisli, brate, devojka te smuva, jebot. Znaš koliko meni to ono... Šta si ti? Ti si... Pa ponizila te nekako. Automatski si ti, brate, devojčica. Ne znam kako ti objasnim. Automatski ti treba, ili ono kad vidim dečka i devojka vozi auto i dečko pored. Ovako. Znaš, brate. Pa je to prirodno? Od sada se vozi ovako. Šta? Ne, nije mi to prirodno. Što ti to nije prirodno? Ma nekako mi nije prirodno, ne znam, ja to baš ne volim, ono, nekako mi je... Senđi je to normalno, Kod devojke nemojte da vozite kao su. Ne, vozite, ali vozite se, budite vi passenger princess, ne mogu ja kao, znam si kao devojka vozi, ona se svađa, kao kako to voziš, a ja sa strane, tako je, nemoj, znaš, ko neki, brate, jezivo, ne mogu to. Ne mogu, ako treba da se vozi, dobro, ako muškarac nema auto, a ima vozačku, nek vozi ono, devojke auto. To ti kažem, ko zna kakve su okolnosti. Pa kakva je to okolnost da muškarac... A moralo da ti se desi nekada, da si, na primjer, pretero salvo. Desilo mi se. Neću, jer osjećat ću se kao devojčica, neću sesti. Ne, vidi, desilo mi se, ali sednem, čutim i gledam i čekam da se završi, brate. Desilo mi se, ne kažem, ali nije, pa ne mogu, znaš, kao, zamisli, izađeš negde s devojkom i... Lule, zašto si prestao da piješ? Ukazivaću na zadovoljstvo. Ne, ali vidi, zamisli, izađeš negde s devojkom i desi se nešto i devojka usne, kao šta je bilo, a ja sa strane kao, znaš, tako je ljubavi, kao, nije prirodno, bra, mora muškarac neko bude alfa, sada ne idemo u krajnost, ono kao mora žena u kuhinju, misliš ti sad već otišao u krajnost? a nije, bre, to su normalne stvari, bre. Tu se ja iskompleksiram kada kao dođem do nekog takvog momenta i kažem, jo, brate, osjećam se ko žena, ne može to, tačka, razumeš? Pa imamo mi svi žensku i mušku energiju, Lule. Ali ja nemam žensku. Imaš, ne znaš izgleda da hendluješ sa njom. Nema! Pričaš sa nekim. Ne, ja baš se kompleksiram na to. Meni je to baš ono... Lule pljugica, nije Lule pljuga, brate, razumeš? Da, nisi pljugica, nisi pljuga. Pa kako, kome? Ja sam pljuga biznis. Ovdje si sad ispo pljuga, realno. I bit ću. Ovdje si tompus, brate. Ovdje sam... Ovdje si celo drvo. A čekaj, šta ti se onda, šta ti se sviđa? Znači, volim da vozi... Volim da je prirodno. Postoje muškarci, stvarno. Ali nešto mora da ima nešto što nije u okviru klasične devojke. Šta me pumpa riba od pozadine, razumijem. Pa kao prija mi to. Da ga lomiš u tom pravcu. Kako onda? Ali ne znam, neko voli... Ja volim kada devojka... Moj kum voli devojke koje znaju da voze kola. Eto, znači on obrnut od toga. Ako je u nekom boljem autu, on odmah kaže, ja ženim ovu. Nema on, mislim, tako hipotetički. A dobro, ali meni onda to vuče na ono financijsko nešto. Ne, zato, znaš je poenta, nego je moj drug racer. I on je u tom fazonu, razumeš, što njega radi da ima... Dobro, znači to nije na nekom površnom nivou, nego je to u sferi njegovog interesovanja i onda... Ima jedno mesto tamo gde mi sedimo i tamo ti se skuplja 300-400 automobila i on ti ide tamo i troši gume. Pa dobro, da, loži se na to, razumijem. Da. Ne, loži se on kao to racer girl, ili vjerojatno ima neki koji gledaju one crtače pa kao devojke koje su ložene crtače. Mislim, to su tipovi ljudi. Da li proverava njihovo znanje zapravo o automobilima i to pošto je pljuga rekao da žene zapravo ne znaju ništa o
tako. Ne, cenim šta on kaže, da ti više sada neki trend, razumeš, jer sve ko te nagovorio da me spuštiš, hoćeš da kažeš? Ali na kraju sad smo skrenuli, nisi opet rekao šta, ništa, znači tebi su zanimljive devojke koje su najobičnije, najnormalnije. Ne, brate, ja volim kad je žensko. Neću ja sada, ja ne volim sada, kažem, mora žensko u kuhinju, mora da ovo, mora da ono. Ja ne govorim to. Je voli naprijed da čita? Znači, ne mora da bude fizička aktivnost. Ne, ali mora da bude bokserka. Kad je devojka u pitanju. Ja kada sam tražio devojku, ja sam prvo tražio energiju i da se poklapamo da imamo iste stavove. Moja devojka, na primjer, želi od mene da bude muškarac u situacijama nekim. U nekim situacijama ja želim od nje da bude žena. Ja lupam kad izađem s drugarima, neću ja sam moj devojka kaže važi čao i čujemo sutra. Nego, znaš, treba žensko tu malo da, šta, ti si s kim si, da tu proverava, da ovo, da ono. Sve to prirodno i normalno, razumeš? To je okej da ti malo tu, ja volim to kad je nešto normalno. Da postoji sve to. Ja nisam ono, ja sam u 21. veku, 2024. moram široka shvatanja, da imam gledanje. Ja, najgore od svega, brate. Ali ne treba ih usvojiti kao da su... Ja razumem, iskreno, razumem i neke ljude koji su nastrane, koji vole malo ovo, malo ono, sve to razumem, ali ja to ne volim, meni je ono, brate, mislim, odrastao sam u nekoj normalnoj porodici gde je sve bilo nekako kako treba, tata je tu muškarac kuće, mama je tu vrat, grlo, kako se to već kaže, brate, znaš, tata glava kuća, ona vrat, drži kuću, to sve, ja tu i sve to tako, ja sam neko tako navikao. I sada, znaš, upoznajem ljude, znaš, kao, pa da, pa evo, ne znam, kao dolazi devojka po mene, pa me vodi na večeru, pa kako čovječ te gledam kod muškarac. Ne mislim baš toliko da ga... Ali ima toga, znaš koliko... Ali ima toga. Ali ima toga, ja ti pričam jer ima toga, brate. Ima mnogo toga. I to je nekako normalno danas. Mene privlači kod ženske osobe da je ženska osoba. Da je ovako, najnormalnije žensko, da i ljubomoriše, i da ovo, i da ono. Volim kad devojka zna da kuva, da pere prozore, ne znam, brate, volim sve što je normalno, ne znam, nemam ja sad tu nešto kao, baš me sad pali kad vidim devojku da kosi. A to te on pitao, kao da li imaš neku stvar koja te posebno, koja nije onako konvencionalna, ali da te privlači? Nemam, volim kada je ono, kad je normalno sve, ne znam. Samo kad je normalno sve? Nemam. Kako je njemu dosadno, stvari? Pa nije, ali znaš zašto? Zašto je to teško da nađeš danas? To je teško, pa zbog toga ja kažem. Ti ne možeš danas normalnog partnera nađeš ni muškog ni ženskog. Ja ne znam, brate, mene je stvarno Bog pogledao, neki ljude isto je Bog pogledao, ono se tako to, ali brate, danas je normalno ono, nažalost, sve što nije normalno, to je danas normalno. Ljudi forsiraju to, mora to da se normalizuje, mora to, razumeš? Ideš na skijanje? Ne, išao sam 2010. posljednji put. Ona zna da skija, zato ne ide. Teo sam kaže, ajde možda. Da, on ti sad da znaš. Kao ajde nešto. Ne idem. Ne, ja sam lik, brate. Nešto da te loži da ona zna da ti ne znaš. A može se psuje. Može da psuje. Ma, brate. Brate, pa šta da žena može, pa lupam, ja sad... Što da žena može? Ne, ovo me sada... Ne, pa vrate, šta? Ne završavamo temu dok ga niste. Nećeš izvući iz mene. Čekaj, da se bavi kao istim poslom kao ti, da zna da peva bolje od tebe, a? Ne. To ne? Ne, pa ono, baš ne bi želao da je devojka iz ovog posla. Baš. A šta ko je normalna iz ovog posla? Pa niko ne kaže da su devojke iz ovog posla nenormalne, samo ne bi želeo. Što si onda tako iskreno? Ne bi želeo? A ne bi, zato što pa ne bi. Šta hoćete vas dvoje od mene? Da, koji vam je kurac više? Šta hoćete da izvučete? Zanima me da izvučete, zanima me kao čemu te predrasude. Nemam nikakve predrasude. A dobro, što onda ne želim? Pa eto. Ja imam neke svoje stvari. Ne želim. Mislim, dobro, ja sam ljubomor, ja sam strelac u horoskopu, ljubomoran sam, priznajem sve. Gdje ti je devojka ljubomorna? I ona je strelac i ona je ljubomorna. Pa to, eto nešto. Ali sve u granicama normale, nije to sad kao ljubomorna šta ovo, šta ono. Mislim da bi bio, onda bi bio toksičan, onda bi se gađao. Ali opet imaš takve, brate, imaš takve. A pomenuli smo malo pre da nešto samo malo postoji, da se to u nekim obrisima vidi, jer onda ti to kao tu osjećaš da tu pripadaš. Znaš što volim kod devojke? Da bi me neko, brate, zaklo, rekao bi... Kada se interesuje za stvari koje se meni sviđaju da ja radim. Kao, na primjer, ja volim mnogo kola i ona se interesuje, to jako blage veze nema, ali se interesuje kako ovo. To volim, kada ima tu osobinu. A što se tiče nekih njenih radnji koje ona radi da ja volim kod devojke, iskreno volim kada vidim ono sa decom da ume lepo da radi i da se ponaša lepo s decom, jer mi to ono daje sigurnost da će sutra bude dobra majka i to. Tako da... Imam osjećaj
Nije ga bilo 5 meseci, imam osjećaj da je bio negde Hilandar zakucao, razumeš, i vratio se jako normalno. Nije, ali ja sam takav i ranije bio, samo što nisam mogao do izražaja da dođem, nisam mogao do reči, ja dođem pred svega, pa da mogu, znaš, sve to da... Pa ti nisi onda želeo uopšte takav izražaj, jel da? Pa ja, nikad me niko nije ovo pitao da mogu da kažem, znaš, mislim, ja sad sam ovo rekao, sad će komentari, vidi ga Kenja, sad peva ovo, radi ovo, razumeš, tako da... Dobro, znači ti si svoju srodnu dušu upoznao. Zašto ja osjećam kao da sam ja kao voditelj? Zato što sediš na mestu voditelja. Aha, super, ja hoću, mogu ja da me zaposlim? Može, napravit ćemo u originalnom podcastu ćeš ti da budeš host, ja ću budem co-host. Dobro, da, ali ti si meni nekako i delovo normalno sve vreme. Kako ga sad razdvojila, kao Mojsije. Ti si mi delovo normalno sve ovo vreme. A nije, pa... Normalno, malo povučenije, šta znam. Šta znači, nisam povučen. Nisam nikad bio povučen u životu. Rekla sam povučenije. Dobro, nikad nisam bio povučeniji, dobro, kad se uporadiš, da, bio sam. Ali opet nikad nisam ja bio u fazonu, znaš, sad nešto ja da se povlačim i to, nego sam uvek bio normalan, samo što bio sam onako, znaš, u centru pažnje, ali je neko drugi bio više u centru pažnje, znaš, i onda se to tako ispada da sam ja povučeni, ali Nisi ti povučeni, ti imaš normalne stavove, a baviš se tim poslom koji se baviš, pa je to tako, razumeš. Ali dobro, možda budeš i da si ceo išaran, a da imaš normalne stavove, opet će to biti kontradiktorno. Ja mislim da mnogo, brate, ja sve mislim da tu odrastanje mnogo utiče, brate. Ne da mnogo utiče, nego je to kako ti je bilo detinjstvo, kako sve i onda kako ti to, ja, na primer, znaš, kad je krenula ova slava i to, mene niti je slava povukla, niti lova, niti znaš, zato će ti propasti posle. A realno, znaš, nije neka lova, a? Pa, baš nije. U stvari jest, s moje strane jest. A nije, vidi, ne povuče, mene to nije povuklo. Pogotovo nije na početku. Pa na početku nije. Ti postaneš kad se zaređuju tezge, kad postaneš pravi tezgaroš, pa kao i zombi. Zavisi o kojoj lovi pričamo. Zavisi o kojoj lovi pričamo. Ti mene pred 2 godine si pitala kao, znaš, zamisli za nastup uzmeš 1000 evra, ja bi bio, soma je, znaš, meni bi to wow. Sad već pričamo o ciframa, znaš. Ali opet nekako i to kroz odrastanje, znaš, da li te povuče lova, da li si možda takav da te povuku neke druge stvari, ne samo lova, već slava, žene, alkohol, narkotici, mislim sve to. Mislim da je motiv u stvari dosta bitan. Kao zbog čega ulaziš u posao sa muzikom. Vi ste imali slične neke zafrkancije. Ti si bila sastavni deo trija. Da. A ti si bio duo. Da. I vi ste u neku ruku isto eksplodirali odjednom i postali ste wow. Pa jeste tako, imali ste par pesama na engleskom. Par pesama. Pa jeste. Dok smo imali našu svetsku karijeru, da. Ne znam, meni se više sviđalo, više mi sviđao taj inkognito moment, iskreno. Ali čekaj, desilo se. I kako? Kako čovjek treba da se... Desilo se stvarno, evo, istinski, sad i kad vratim film i to, mi uopšte nismo očekivale to što se posle toga desilo, posle Favorita. I onda, znaš, moraš da se onako korak po korak navikavaš na to, ali mi se nikad nismo navikle do kraja. Što on kaže, nisi svestan. Uopšte nisi svestan. Ti ne znaš kad je vrhunac. To je jako čudno. Da, kao tad nam je bio vrhunac, nismo ni znali. A da li ne znaš? Mislim da je u neku ruku i cool da ne znaš kada ti je vrhunac, jer ti ako znaš da si ti dotakao vrhunac... Ali ti misliš da je vrhunac tek će. Evo ga, ide. Ti misliš ako je ovo, šta se... Ti si već krenuo da pada, znaš, ti si već krenuo da te zaboravlja. Šta je vrhunac? Šta smatramo vrhunac? Ja sad vrhunac, gledam ako vila, ludilo, imam porodicu, radim posao, taj 20 godina i to... Ali u stvari vrhunac je ne znam, možda si s nastupima... Šta je vrhunac u Srbiji? Možda da odeš kao na Euroviziju. Možda da traješ 30 godina. Ti si bila na Euroviziji, na Euroviziji, da. I kao, ti onda dalje kao ne znaš čemu da težiš ovde u Srbiji. Mislim, ajde, kao bile smo i tamo u Americi, stvarno smo pokušale, kao negde i znajući da to ne možeš ti tamo sa njima, da oni ti ne praštaju ni akcenat, niti bilo šta koliko ima tamo konkurencije pre svega. Ali vi ste striktno za američko tržište pucali, tako? Pa mi smo tamo više kao Karibi, tako ostrvsko podnevlje. I imali smo tamo dosta i nastupa i svega, ali negde si znao da ti nećeš živjeti sigurno svetsku slavu. Ne znam, ideš, racio te vodi, ne znam. Ali opet šta je ta svetska slava? Kad ti znaš da si kao... Kad zakažeš Madison Square Garden. I rasprodaš karte. Kad zakažeš freestyler. A ovdje, znaš, kao je, brate, zvali su me za River sad, kao I onda ne znam, mislim, ja sam odrastala stvarno uz MTV, to sve, onda se ja zamišljala drugačije. I onda sad kad se vratimo na taj kao vrhunac ovde u Srbiji,
Da, totalno je drugačije. To je to. Ono sve je isto. Super kao, išao si na Euroviziju. Ali kako ste se izborili sa tim momentima kada kao dešava se to što kažete, kao ne kapirate da se to dešava, ali nije, tebi tu jedino novo što dolazi jeste da više ti ljudi kontaktira, imaš češće nastupe koji su plaćeniji i posećeniji. Da, i posećeniji i kao zovu te ljudi kao nešto da snimaš. I to ti je kao taj neki vrhunac. To je vrhunac, da. Samo ideš sa snimanja na snimanje, onda poslije ideš na nastup. I šta se onda desi u glavi da ti kažeš, ne mogu da se menjam zbog ovoga, ovo je samo jedna stepenica sledeća u, ne pojma, gradnje karijere, hoću da budem najnormalniji. Šta se deša u glavi? Desi ti se ovo što se navode. Ne promeniš se i ostane ti. I ostaneš na toj stepenici. Da. Bukvalno. A ne, neko se zakuca. Kad neko ima tako malo, mislim, Bože, neću nikoga da ispadne stvarno da vređam ili spuštam, ali ne znam, kad imaš ako te malo normalnije, uslovno rečeno, stavove i kad si ozbiljni, može, eto, ti si isto u ozbiljnoj vezi i to, nekako hoćeš da se malo smiriš, on kaže, hoće me puštaju na radiju i to. Hoćeš nešto što je kao samo normalno. Znaš, možda ti ja nastaviš sa svim stvarima, ali opet težeš došao si do nečega preko nečega, nekog puta i onda taj put si okej, to je tu, došao sam dotle, ajde sad normalnije, lepše, nekako to da se upakuje. Sad će biti da ja pucam na tebe, bra. Ajde, one su u ženskom ovom triju bile i one su samo, kako si rekla, džipalice, koja ja to nisam. Jesi, rekla si da se džipamo. Džipamo se, dajde sad, neću pomenjam godine jer si ti alergična na to. I ti kažeš kao normalan, a vi ste, ajde ti, prvo si radio YouTube i iskako si sa nenormalnim potezom sa cigarom, tako. To je bilo van... To je pre 10 godina bilo, da. Ali je bilo van... Čekaj, ja ne znam za to, šta je radio sam? Najbolja, znači. Pa, bavio si YouTube-om i svi YouTuberi, ono ne psuju, a on psuje i puši cigaru. To je bilo fazom 2016. da, pre 8 godina. Mislim, ko klinac, znaš, srednja škola, hoće snimam za YouTube, kad je prvi talas YouTubera krenuo. I ja došli svi kao poštovanje, dobrodošli u moj novi video, i ja došao, rekao, gde ste, mamicu vam zapalio pljugu i to. I tu sam ja moju slavu proživeo. Mene to nervira iskreno, to foliranje ljudi, kao što samo ne kažeš. Ali tad je bilo foliranje, sad nemaš, sad ti na YouTube-u svako pije, puši, drogira se, psuje sve. Tad je samo Gastos to uradio 2012. Posle Gastosa ja i tu je bilo bum. I ja sam iskreno tad proživeo slavu, znaš, plaćati, neki majica mi se šalje kao da ja reklamiram, dobio 100 evra za to. Meni tad 100 evra, sunce ti ko 20.000 evra i uzem 100 evra i onda kao... Kupuju 2 stana, bra. I onda s tih 100 evra kao, znaš, idem ja po gradu, klinci se slikaju sa mnom, ja tad još veći klinac, imam 16 godina i kao do ušća nešto ja da završim, u stvari se šetam i gledam ko me prepoznaje, ko ne. Brate, 16 godina, ja sam tu slavu tad proživio, sam provalio u stvari da nema potrebe uopšte ja to da radim i to, i tad me prošla slava. Posle toga kad sam krenuo s muzikom, opet svi klinci hoće se slikaju tamo, ali sad znam da nema potrebe da šetam pušću da bi ispunio sebe. Kao, ali ti hoćeš normalno, a baviš se brzom muzikom. Opet se vraćamo na to što je on pričao odrastanje. Meni nekako mi je to se podrazumevalo, jer kao moj otac se bavio tim poslom, ja od kad sam bila mala nekako su tu mediji, nekako ne znam, nije da si... Ali sada ti pominjaš oca koji je na sceni 30 godina. Da, ali tako sam odrastala uz to i onda mi nije bilo čudno kasnije kad sam i ja bila... Ona je odrastala uz to i gledala... Ali što hoću da kažem, on je normalan. Da li, mislim normalan, on je normalne stavove, da li je normalan, to neka ljudi saznaju. Ali da li je to onda biznis? Pa ako možeš da ga gledaš kao biznis, onda ti je super u životu. Pljuga je biznis. A Luka je? Prvo, Luka je Bijelović, prvovenčani. Ima razlike? Pa nema, vidi, možda je, znaš kako, ja sam ovako isto lud, kao što sam na Bini i to sve. Samo što ja sam možda morao malo da budem luđi dok sam ranije radio, da bi poklopio tu neku energiju, ali šta sad tebe znači ludo? Znaš, možda a šta si ti radio dok je on lupao patikom, ljud? Sklanjao se. Nije, pa bio sam tu, samo što opet ja nisam on... On je krstio, on je vodom. Moj život, pa bio sam tu. A nije, znaš šta je, opet tu nisam se sam pitao u tim nekim stvarima, znaš. Meni to smetalo ili ne, to nikoga nije interesovalo. Niti sam se ja bunio, niti ništa. On ima svoj performans, ja imam svoj. Ja kad se popnem na publiku, možda ljudima, ja kad skinem majicu, imam ovde brkove i ovde, oni, vidi ga li je lud. A meni, možda to nije ludo, možda ono kao, znaš, meni je to okej. Ajde, cenim da su te 1000 puta pitali, da se ne ponavljamo. Da li je to njemu deo karaktera
ili deo performansa? Pa on je takav, kakav je Bini, takav je uživo. Da, ja sam imala prilike stvarno da ga upoznam i da provedemo... Nije fora ovde da otkrijemo, da se znamo. Na kopu on jeste, stvarno je tako, baš iskren u svemu tome i kao svaka čast, on je... Čekaj, pa i ti ga znaš, šta se foliraš? Da. Pa nije nego moram pitati, pa ne znam ga toliko. On je showman. Ne znam ga toliko. Kao ga ne znam? Pa ne znam ga toliko, da li mu je to... Pa smo sedeli zajedno. Pa jesmo sedeli, ali koliko smo puta sedeli? Par puta, ne znam ja da ti si sedeo sa njim par godina. Ja sam sedeo par puta par godina dana. Pa dobro. Mislim da ste vi napravili boom samo zato što, ja mislim da ljudima je više dosadilo da svi imaju jedan te isti repertoar, samo im se smenjuju lica. Vi ste stvarno napravili show. Pa showmeni, ljudima fali showmana. Znaš je meni isto retardirano što, sad ne staje meni na čiju stranu. Despić ga roka na svoj način, ono kapa dole, on je izvalio, on je takav, to je... Ali ono kada nakače, znaš, kao, ti nisi takav i ti si tu, ne pojmaš, a pa jeste fora da su ljudi različiti. Bar je to neko moje viđenje. Vidi, brate, to je... Ti si imao Jackass koji su debili, svi su debili, ima ih ne, 15, nijedan nije isti. Da, svaki je na svoj način poremećen. Ovaj skače, ovaj hoće da se baci ovde, ovaj neće se baci ovde, znaš, svi su različiti. Ali dobro, vidi... Pa zato... Sad, to je duboka tema, brat, to je, znaš, u Srbiji, ne Srbiji, svima, kome god da nešto serviraš na neki lud način, to će prihvatiti. Opet, primjer, Stolarija Stanišić, najdebilniji mogući način, vidi marketing, čao, pobeda, najdebilniji način, i to ljudi vole, i oni ko zna kog su prozora, oni sad ugrađivali zbog toga, razumeš, tako da sve to neka vrsta marketinga, tako se prikazuješ, tako to radiš, sve to, svi smo različiti, svi lupam, vojaž šeta i peva, znaš, Nući možda šeta pa poskokne pa peva, pa ne znam, znaš, različito je sve, Džehvi se uvrće džuska, znaš. Ali čekaj, evo, ti Nući i vojaž dosta puta zajedno nastupaju i nekada su kao dvojac i neko ih prepozna kao dvojac, ali ih niko ne razvaja, ovo je ovakav ili onakav, nego što Nući i vojaž, razumeš? Ma, brate, nemam pojma, bre, evo, dobro vas razlikuju, ova ima crno, ova plavo, ova, nebitno, ali razumeš što da, bila smo dve plave i jedna crna. Ali govorim za njih zato što je ovo bilo, ali nije ni bitno. Šta je nenormalno danas? Šta je nenormalno? Koji je vrhunac kada normalno prelazi nenormalno u Srbiji? Pa to je sve od osobe do osobe. Ljudi se oduševljavaju, na primjer, kada vide da je ovdje mi istoverano gasčina na grudima. Imaš neki ljudi koji su... Čekaj, stvarno imaš istoverano gasčina. Gasčina i pljuga je biznis. Pljuga je biznis gaščina. I to je, pa dobro. Znaš, to je tebi, mislim, ono, verovatno, okej, debil sam. Pa ja bi skidala i ovu tetovažu. Kako ti su? Ne, ali vidi, kao tebi je to okej, jer si verovatno kroz nastupe upoznala neke mentole koji imaju istetovirano ovo, da, zato sam prestala da nastup. Pa, zbog njih. Zbog tetovaža? Ne, nego zbog raznih ljudi koje sam upoznavala. Pa dobro, pa onda razumeš, znaš, ono, upoznala si, kad vidiš tetovažu, ono, okej, budala, istetovirao. Ali imaš neke ljude koji, na primjer, neki su istetovirali i kad i pomeneš tetovažu, oni, razmišljao sam već 14 godina, ne znam, evo taj datum da istetovirano, to je njima wow. I onda kad vide gasčina, to će ti do kraja života ostati. Znaš, različiti su ljudi. Ovaj kaže da sam lud, ovaj kaže normalan je pljuga. Nije mu to ništa ludo, razumeš? Imaš od ljudi do ljudi. Da, kako je to uopšte pitanje? Ne može niko da ti odgovori na to pitanje. A ne, pa mene samo zanima. Možeš imati ljude kojima je nešto okej, što je drugima retardirano i ostalo. Moje viđenje mislim da se jako pomerila granica između normalnog do samo sada da imamo neke filozofske A dobro, to je, brate, do društva. Mislim, šta možeš sad, ko sledeći može da dođe da impresionira publiku nečim što će da uradi što već nije viđeno? Šta? Da, bitno je da imaš stvarno tu ideju i taj neki cilj. I opet će to da osude, to novo, i opet će sve iz početka da ide. Novo. Da li novo može da bude normalno ili novo mora da bude nenormalno? Pa čim se priča o tome nenormalno. Da je normalno... Meni, na primjer, eto, sad ću da dam kao primjer, ona neka pesma je Ja vi trebaš li me, koja je toliko odjeknula, kao baš je hit postala pesma, a to je baš normalna pesma. To je čovjek koji je talentovan, ono, predivan glas ima. Matija Cve. Ko to peva? Matija Cve. Ja nisam znao da čujem svaki dan tu pesmu na rad. Eto. Ja mislim da možeš i s normalnim stvarima da se probiješ. Ali mnogo teže nego sa nenormalnim. Evo ti klasičan primjer sada. Zavisi kakvu publiku hoćeš. Ja mislim da treba da počneš i od toga. A da li, mislim, ti ako si kao normalan sa tim normalnim stavovima, šta će ti ono pijana deca ono u publici? A da, ali šta je, svi gledaju komercijalu, dođe bude sve to komercijalno. Onda može samo zbog para, ali ajde gledamo kao kvalitet. Pa dobro, ako si stvarno kvaliteta, ne može pružiš to. Mi imamo sada i proizvodnju ovakih i onakih automobila, pa kvaliteta nema više, tako da...
Ima ja mislim kvalitet. Da kvalitet uvek na kraju izađe. Postoji. Ja mislim da nema, nego da se izgubilo. I dalje se proizvodi BMW. Da ti ja kažem i Mercedes. BMW je mnogo kvalitetan, ne diraj mi BMW meni... Kažem, i dalje se proizvodi kvalitetno. Ja ne zalazim u temu automobila, stvarno. Onaj plavi, onaj beli, onaj sivi, oni si dalje žensko u kuhinji. Ja se s te strane stvarno, da. Ali ne, mislim nisam ni u kuhinji. Ne, kvalitet kad tada ispliva, to je stvarno. Ja sam se okrenuo najiskrenije kvalitetu, od kad sam krenuo solo karijeru, okrenuo sam se kvalitetu i držim se kvaliteta i držat ću se koliko god mi teško nekad padalo, držat ću se kvaliteta, neću pravim glupe pesme koje imaju loš mix master, neću da pravim glupe reči to. Sada kada radim, gledam da ubadam, stvarno bude sve kvalitetno, najiskrenije. I mislim da će kad to da bude da izađe na video. Sigurno će se prepoznati to kad ti radiš od srca. Kad radiš od srca, ali na primjer mogu ja da dođem i da snimim neke kretenske pesme koje nemaju veze s vezom, koje su reči Bože me sačuvaj, koji nema kvalitet ništa, da izbacim 10 pesama u roku od 5 dana i to će bude znaš, ludilo. Tako da opet ja tu karijeru ne želim, ja želim stvarno po kvalitetu da me ljudi poznaju. Ja nisam pevač, ja ne umem da pevam. Ja se tu nešto kao glupiram, trudim da pevam malo tuna, malo nešto, ispadne tu kao neka pesma. Dobro, ali zanima te, odabrao si da to bude tvoj poziv i hoćeš na adekvatan način da se posvetiš, što sam isto ja rekao. Jer kao ako odeš sa to mišlju kao ovo će da bude komerc, kao bit ćemo prvi na treningu, okej, ali kao da je tu tvoje ne znam, ispunjenje duše, kao okej, ja tu ispuni, svi super, prvi sam na treningu i šta sad? Ali čak, za nije bilo lakše pre da se nađe... Ja ne mogu kažem da sam stala iza svake pesme koju sam snimila. Kako ti tražiš kvalitetnu muziku u moru ovih Pa, mene stvarno guši, već sam pričala o tome što nisam kantautor. Što se osjećam zaglavljeno jer sam samo izvođač. Ne mislim tvoje stvarčice, nego stvarčice koje ti hoćeš da slušaš. Sada ne znam, odeš na Spotify vamo i hoćeš da istražiš. Ne sada pucaš na taj momak što peva tu pesmu, nego hoćeš da istražiš, tražiš kvalitetnu muziku. Kako ne znam, ja uglavnom slušam tu staru muziku koju sam ja odrastala. Koja je sigurno kvalitetna i to je to. Ali to je sigurno kvalitetno. Pa kao šta Stevie Wonder nije kvalitetno. Ne, kažem, ne, ti se držiš onog što je sigurno. Pa ja starom mislim. Da, držim se sigurice, da. Mislim ume neko da me iznenadi od novih izvođača, stvarno ume. Evo sad sam, na primjer, slušala Rozija, neku njegovu novu pesmu, Cool mi je, Georgie mi je super. Ima tako nekih izvođača koji se onako istaknu i mogu da kažem da je to kvalitetno. Nije kao samo neki gas i kao eto prošlo, ne, mislim ja da je gas samo. Da imaju rok trajanja, već, mislim, ajde da pričamo iskreno. Ne mislim da, znaš kažu, u moje vreme je bila bolja muzika, pa onda naši matorci kažu, pa onda njihovi matorci kažu, naše vreme... Možda samo zato što je bilo nekako... Oni tamo su slušali gusle, nemam nijak pojma šta. Raznoliko je bilo. Ja mislim da je isto bilo... Ti si imao dobru rock scenu. Ti si imao, ne znam, dobru pop scenu. Sad imaš taj kao, nazovimo ga novi talas i svi snimaju sličnu muziku i svi se takmiče za taj trending. Mislim, i ovdje ima, što mi pričamo sada, kvalitetne muzike. Samo ima more svega. Tada nisi baš moraš si da kupiš ploču, na primjer. Odnosno, generaciju pre si morao CD-ove, generaciju pre toga ploču, a generaciju pre ti si morao da odeš na bal da poslušaš Mozarta. Razumeš šta hoću da kažem? Ali mislim da svaka generacija koja čeka sledeću, kao naše vreme je bilo bolje. Nosi svoje breme. A mislim da ni sada nije to, nego su samo oni su, sada je poenta da si gas. Muk. Evo gospodin Gaščina na novu temu. Pa ne, gledao sam neko istraživanje šta je gas. Gas je u stvari moderni dizel i... Dobro, da, imali smo mi tad bombe 90-ih i to sve, to je u to vreme bio gas. Ma imao si sve, bro, svako svoje vreme je nosilo neki gas. Pa znaš kada je bilo lupom 2005-2006 gas Vlado Georgijev. Hej ti, wow, i to su ljudi, bro, on je punio koncerte, ludila sve. Ali evo danas, znaš, ja izbacim pesmu kao Vlado Georgijev, znaš, prebio me na ulici. Pa kad je rekao hej ti, ja ti si rekao Roziju, ja kažem juče Roziju. Brate, naziv pesme ti je malo kao Vlado Georgijev. Ne, kažem, nema evergreena. Sad ti kao pustiš pesmu koja je izbačena pre, ne znam, mjesec dana, ti kao si već u fazonu, nemoj to, kaže, šta si to sad pusti? Da, jeste, mnogo brzo prolazi. I onda već kao nije ti... Nemaš večite hitove. Koja je posljednja? Ne znam koja se zadržala od ovih novog talasa, koja je pesma i dalje gas, kad je sad pustiš. Pa sve su one prepoznatljive, ali da li će se one pevati kao što će se lupom pevati hej ti? Pa neće. Neće. Ali opet novi klinci neće slušati Vlado Georgijeva i hej ti. Sad pitaš nekog klinca, znaš ko je Vlado Georgijev, nema blage veze. Mislim da je to neki u Brawl Starsu neke igrice. Tako da pa da, kao,
Ne znam, mislim, to je moje mišljenje. Pa jes, ali da li se vremena menja ili se muzika menja? Šta je? Pa i vreme i muzika. Pa ti danas napraviš, imaš sajt, music, napraviš pesmu i imaš čoveka koji ti otpeva tekst, sve ti gotov, imaš hit. Imaš bre svačega. To baš frustrira. Imam u telefonu, sačuvano sada kada si rekao, da, vaša sigurno stvar... imaš Lila Ramondu. Ne. Njihova stvar je... Da, Đuskavac, verovatno narodnjak. Ili Liboc. Ne, ono gde sedite u trosedu na livadi. Reci. To u nekoj heavy metalu nešto. Da, ma je prave svašta klinci. To mi jako dobro zvuči. Da, mislim, sad svako može da se bavi. Ne znam, od tog momenta kada je to krenulo mi je jako, ono izgubilo smisao, znaš kao... Da, nije više nužno kao imati talenat. Vi imate trip kao sednete, pa to prepevavate, pa kući ste sami, ne pojma, ono, dođe ti rodite, ti odeš u WC, pa kao... A što što mi najče? Ja sednem sa Nemanjom Nikolić, iz Granda pevač. Sad mi pričamo nešto i on mi priča, ja ga baš pitam, on je stariji od mene, ali družimo se, pita, kako je to bilo u vaše vreme? Znači, onda me priča, pa to ideš kod ovog, pa slušaš pesme, pa mu platiš, pa ovo, pa... Ja rekao, se delili neke platforme, nešto, Soko i nemam pojma, on ne znam ja ništa o tome. I onda on pita mene, i onda ja njemu objasnim, odeš u studio, pa kao napraviš, znaš, sve pi, pa onda napišeš tekst, pa onda iz prvog tejka, te namontira, kraj priče. I onda poredimo tako kako je bilo tad i sad se pravilo, fazon pesma 4-5 meseci, pa onda vežbaš da bi pevao tu pesmu, nalaziš se sa bendom svaki treći dan. To je ono što si ti pomenula, da tvoj tata sa ekipom sede mesecima. Da, i uporediš sad to vreme kako se to pravilo i zamisli ti izbaciš to i to nije hit. Ja bi se rokno, druže. 6 meseci svaki dan vežbaš da pevaš tu neku pesmu, da napraviš, izbaciš i nije hit. I brate, ja bi prso. Pa mi uzmemo sad napravimo pesmu za 3-4 dana, brzinski spot, sve ovo izbaciš, nije hit, pa poludiš. Da, nekako mislim da te nije frustriralo to kao, drugačije se gledalo na to. Oni nisu imali trending. Nisu imali preglede na YouTube-u da sad mogu da porede, ovo je hit, a ovo nije hit. Nego kako publika reaguje na tu pesmu. Oni su imali nastupe, shvataš što je to. To je jedino bilo merodavno. Sad ti možda kupiš preglede, wow, i kao tvoja pesma je hit, a zapravo nije hit. Zamaže oči, ali stvarno nema večiti hit. Ja ne znam koji je poslednji večiti hit. Iskreno, po meni je verovatno bio Cecin album Kukavica i to, razumeš, koje je koji si dan danas sluša po kafanama, da kažeš da je kao pusti Kukavicu i evo, to je hit, to me pogodi. Ti imaš sad u Skadarliju, ti odeš, oni pevaju, odakle sam ja, tamburica na uši i to, ili ne znam, balada disidenta i sve. I razbiješ se ko manijak. Da, ali opet, što otpevaju da bi oni kao malo bakšiš, malo taj hi-hi-ha-ha, ali brate, nemaš večite hitove sad. Da, pokušaj tih jeste, odakle sam ja i možda ovo što su radili Breskvica i Heni. Da, Sava i Duna. I to je super prošlo čim se peva u Skadarliji. To je taj prizvuk, da. Tog evergreena u Srbiji. Ali to je pravljena pesma tako. Da, ali opet to je nešto što ostaje, znaš. Ne možeš da kažeš da je moja pesma Brdo Kešova će da ostaje. Neće, to se više ni ne sluša. Mislim, ko za 2 godine neće ni postojati. A što ti kažeš, oni su sedeli, pravili su nekako i to smo pomenuli. Ja sedim sa Ziletom iz Divljih jagoda i pričam nešto o tim hitovima i kaže, ja napravim pesmu koja ja mislim da će da bude zanimljiva i ona bude hitična samo, ali ne. I onda kaže, ja napišem motori i mislio sam da neće ništa, a motori danas svi pevaju motore, čoveč. Da. To oni su skroz drugačiji pristup imali tome. Oni su pravili to zato što to njima bilo zanimljivo. Jeste, sigurno su oni sigurno voleli, hoću da otpevam na koncertu, na nastupu ili ne pojma i da svi pevaju. Cenim da je to bilo, ali je njima forma mora da dočekaju taj koncert. Da, ali vidiš, to može mnogo da se promeni. Moj tata, na primjer, koji je imao najveći hit karijere. Prođe mi je kako, ali morat ćeš, znam da te smara, ali kako si to dobro odradila, ne znam da si bila za reklamu. Bukvalno si ga skinula, ali no, nije ni bitno. Uglavnom sam se htjela da kažem to za te kao hitovi. Ja tek sad setio i... Kapiraš da vam prišao? Da. Bila sam izrevoltirana u momentu, jer me ta reklama me stvarno, brate, nervira. Da izrevoltira je, molim te, ti si voditelj, hoću da čujem opet. Bukvalno je bila malikne. Još ovako s rukama. Da, imao je tamo i cijelu koreografiju, ne znam, to mi mnogo nervira. No, skrenuli smo sa temi. Da, kažem, ta pesma je najveći hit njegove karijere, mislim, i dan danas ti kad čuješ tu pesmu, tebe radi. Kako ide? A ne, sad sam ti ukro to. Kako ide? Me voljela kao tebe ja. Nema na čemu za ovo eksploziju. Ali on je tu pesmu radio za festival i nije pobedio na tom festivalu. Prošle su godine
kad je ta pesma uopšte prepoznata kao hit. Znači, to je posle sigurno jedno 5-6 godina u stvari postalo hit. To je u stvari rekao i Zile isto. Ali evo ti... Tada su pesme, oni tek kad izbace ne posle sledeći album, pesme sa prethodnog albuma postaju... Evo ti sad na TikToku ona Severinina pesma Ante, prilazim i uđem u disco klub, smira narodnjake. Da ima neka njena pesma, to mi na TikToku iskoče. Molim da otpevaj. Čekaj, nešto se pominje neki nešto ulazim u disco klub, pjeva narodnjake. Ja mislim da je to spot gde ona sedi kao drugaricom u nekom kafiću. Priđe mi dečko, on mi kaže čao Ante. On je napucan neki lik. I sad svi na toj, verovatno. I da ima snimak Severina nešto pevala negde i ceo klub Ante. Pesma koja nikad u životu je nisam čuo. Tako da ispliva tako. A ta pesma je da isto matora jedno 10-15 godina. Isto i TikTok, mislim sad vraća. Ali je porušao ona tada isto bila aktivna pesma. A kde? Kad, brate? Ali to je pesma, bre, 10... Ti si slušao Ante pesma. Ne, nego 10-15 godina matora pesma, to ću kažem. A da, ali verovatno nije bilo toliko popularno koliko je sad. Sad svako snima na TikToku, brate. Ne, ajde, glup primjer sam dao. Ona u glavu mu zid, nešto što su koreografiju radili. Aha, da. Čekaj. Glavu mu zid, jasno. Čekaj. Pa znam. Ne znaš, ne loži me, ajde. Znam. Znam, ona kao narodna je. Da li Dara Bubamara ili ne znam neko? Nije Dara Bubamara. Znaš kad jeste, Dara Bubamara sigurno. Nije Dara Bubamara. Dobro. Zato što znam tu... Sada znamo ko je njihto, ko java buljak kuća. Čekaj. Ne, pa ja sad neću. Evo duše, evo telo. Nije to. Jeste, evo sve crno, evo ponos, udarimo zid. To je Viki Miljković. Pa ne znam. Ali je forušao ta pesma. Glavom, ako te opet, bila koreografija. Ali ta pesma je bila hit. Bila, koje godine izbačena ta pesma? Pa pre Hrista. Pa verovatno pre nego što je bio ikad u planu. Ali evo ti sad prave koreografije po TikToku. Dobar primjer, hvala. Može, daj drugu temu. Dalje. I TikTok isto vraća neke stare hitove. A to je dobra stvar. A sad kada si pomenula stare hitove vraća, da li se vi pravite muziku, mislim vi ste u muzici, da li se vraćaju stari tonovi? Da, pa prave se linije pevanja, sve to. Pa vidiš i ovo što je, na primjer, aktualno, ovo što rade Dua Lipa i Weekend, to je sve kao 80, neki disco, funk. Pa ubaciti to što je bilo ranije. Vito ima bre sintove, bre 80 S linija. I sad to su neki večiti. Ubacili taj retro moment. Meni se to iskreno sviđa. Mislim, on što kaže, ne, pa Malbino isto kaže reciklira se muzika. Sve se reciklira, istorija se uvek ponavlja. Stavite ono Ksenija Knežević dama. Ali mora da se zamrzne slika. Da. I da se ispiše grafika. Mija, Bela, Senjorina. I onda opet da se nastaje. Ja sam ovo neironično rekla. A ne, mislim da se ti delovi, ja ću se opet ponovim, zato što mi jako to dobro zvuči. Ne znam koliko je Ksenija upuđena, nije bitno, bre. Šta? U muziku? Dre je rekao kada je prestala muzika da se sampla, da je tada muzika izgubila smisao. Kako to gledaš na to? Pa šta znam. Znaš ko je Dre? Znaš ko je Dre? Ne, šalim se, ali možda nisi pratila rap scenu. Pa da li je to? Pratila sam i rap scenu. Sam pokaže sliku, razumiješ, pre 10 godina, ono farke, ono spuštene. Sa džusom, ono, okrenet kačke. Ne znam šta je, sad mogu da, da li može da se pogodi šta je sledeće? A šta je sada? Stvarno... Šta je sada? Ne znam. Šta je sada? Prvo, šta je mainstream? Meni se sviđa drum and bass. Šta je mainstream? Mainstream je popularna... Mainstream je pljuvanje po ženama. A ne, u muzici Da. Pljuvanje po ženama i onda odeš u klub i onda svaka druga igra. Prijatelju, čuješ tekst, brate, šta ti... Da. Tako da nisu oni krivi, nego su u neku ruku i one krive. No šta je danas, ljudi, deca ne shvataju da ostaju te stvari. To ostaje. Šta god uradio, to ti ostaje. Tu na internetu zauvek. Šta god ikad izađe i ti obrišeš, to ti negde ostaje na internetu. Da li si ti sad pevao, da li si radio ovo, da li si ono, da li si ovo, to sve ostaje. Znači, ali klinci jebi ga, klinci misle ono, kao, ma dobro, šta mlad sam, idem se zezam i onda pevaju takve tekstove i to i onda... Ja sad sve vreme razmišljam šta, ovo što si pitao, kao šta je sad. Jer ne mogu da definišem uopšte taj, kao žanrovski da ti kažem, jer je sve.
Ali je znači, to samo da postoji taj neki, mislim da se više sad sluša, ako gledamo po trendingu, više je kao taj tekst, zato sam rekla pljuvanje po ženama. Više ali gledaju nije. tekst i... Vidi, ti sada da otpevaš neku pesmu... Nije melodično, ništa, što je u trendingu. Pa dobro, da, ali opet ali ima jedna stvar, prave da pogode publiku, razumeš? Mislim, pišu se tekstove, lupam, pišeš rap pesmu, pisat ćeš tome koliko si mnogo jak i koliko si radi na ćošiku, ovo ono, brati to. A ono, kad praviš neke ljubavne pesme, znaš, kako je njoj krivo i to je to. Znaš, po tekstu se... Pa to, sve kako ide. Dobro njemu je ovo. Na tvrdo oreksije, na lepo. Brate, sam mi stade mozak. Gotova misao je prekinuta. Koliko u stvari kida. Dobro je. Ali evo, sad ne znam koliko gotivi, meni je, na primjer, pesma... Da bi to Ina Svemir dobra stvar. Meni je dobra. Meni je to mnogo jaka, da. Eto, svi smo se složili oko. Da u toj pesmi nema psovka, ima samo polugola. Čekaj, sigurno da ima. Kuje, da. Kuje. Meni to mi polugola nije. Meni je baš super pesma kida, a nema psovke. A to je eto hitična pesma. To je taj neki synth kao, synthesizer. Zato sam pomenuo. Pa jeste to malo to 80-te, šta ima taj moment. Meni se to baš odlično je za klub, odlično je za kola, odlično je za sve. Jeste. Pa da, baš je za sve onako, da. Ali... Ima i evo sad Voyage izbacuje u Januar i jun, tako se zove pesma, ja sam imao priliku da je čujem. Brate, meni je ta mnogo jaka, isto ima taj neki vibe, ono, da voziš Cabrija neko Chryslera u Miami u 80-ih, znaš, ono, zalazak sunca, Vice City i to. Ima taj vibe i to će, mislim, bit će top pesma, samo zato što ima taj neki, čuješ pesmu i čuješ, brate, ono, da si negde u Majamiju. Voziš se pored mora, na primjer, znaš. Da, dobro. Mislim da svako treba da ostane, tako dosledan sebi, kao u tom muzičkom pravcu. Ako si već tako krenuo, nemoj sad da ideš, ono, da šaraš. Da li se sve to gubi i dobija ovaj neki mainstream moment kada se pojavljuju Džala i Buba? Da, oni su to malo, da. I oni tu ulaze u priču sa Majom Berović, ovo ono. Mislim, ko sad, koliko ono vraćam film. I onda kreću ovi dodatni talasi. Vi što kažete, pravite seljački folk, ovi dođu sa UK drillom, ovi dođu i tu UK drill se spoji s ovim, ovo spoji s ovim i onda ti dobiješ. Svi se tu međusobno množe ti žanrovi to. I to je sve mainstream, da. Ali vidi, šta znam, slušljivo je. Ja ne mogu da kažem da ne gotivim neke njihove pesme ili da nešto to. Ja isto to slušam. Ali slušam 15 puta, 16. put, cokne mi, prevrdem oči, brate, i razumeš. Ali je fora što si ti 90-ih slušao 90-ih, kako su se one tad su dance zvali, ja tako znam. Tako. Dance i folk. A ti sad imaš turbo folk, UK drill, drum and bass, evo ti drum and bass ti je Ćao mama. Da, Jao mama, to mi na primjer isto su ok pesme. Seljački drill, imaš... Seljački drill. Pa oni su rekli da je to seljački drill. To što ste vi radili tada, tako se ga nazvali. Dobro, jeste. Šta je ovo naše što smo mi radili? Pa znaš, ja sam to rekao, ja sam pričao sa jednom osobom koja je ženski izvođač i isto se rekao, ona se bavi sličnom vrstom muzike, ja sam to rekao da je zabavno, pa sam rekao, ne znam da li sam to uvredio. To mi je najpa muzika za zabavu, odnosno pop. Kao da, zabavnjaci. Ali ne misli kao zabavnjak. Narodnjaci i zabavnjaci, kao šta? Pa i narodnjaci zabavljaju ljudi. Ali ne, narodnjaci su... Postaješ narod. Razumeš. Zabavno je, može, ali... Ali šta ste, turbo folk, šta? Pop? Jeste pop? A šta je turbo folk, a šta je folk? A šta je narod? A ne, vidi, ja se ne bavim muzikom. Dobro, tu si krenuo si da nabrajaš vrlo onako... Široko. Rekao je da nećemo pričamo o muzici na početku ovog podcasta. Pa da, evo, slomio sam. Viš dokle smo došli. Vrlo sugestivno si krenuo, onako pa sam mislila da... Te pitam da nam razrešiš ovdje nedoumice. Imaš ti nekog ženskog izvođača koji ti je onako fizički privlačan, lep, sladak? Ženski izvođač. Pa u svakom mogućem smislu neke energije. A što je nagovestio ženski? Pa dobro, ajde muški. Po društvenim mrežama pišu svašta, pa i onda i on veruje u to. Ženski. Da te onako prijatno iznenadio neki ženski izvođač. Može i super zvezda da bude. Po pitanju muzike ili po pitanju... Po pitanju bilo čega. Kao paket nisam još natrčao, ali kao izvođač. A da li si imao priliku upoznaš neku žensku pevačicu koja je te onako ostavila utisak na tebe?
Muka. Čekaj, vrate, mislio sam da pričamo o ozbiljne stvari. Dakle, nije znao da će se on sad... Pitam da li je neko ostavio, brate, utisak na tebe, utisak na mene. Neki ženski izvođač na... Neki, brate, žen na aerodromu, na primjer, znaš, ali može on tebi da odgovori jeste i da ti ne kaže... U Reni. Koja? Pričaj nam o tome. Šta hoćeš? Ajde malo tebe. Ajde malo da čujemo od tebe nešto. Do sad smo mene... Ajde, ovo će se sideti u glavnom uredniku. Ajde. Da mene malo... Pa da. Da čujemo. Šta? Krenite. Ja sam pripremljen. Kako se ljubi? Šali se. Ti si postavio pitanje, ajde. Pa ja sam pitao, sad ti njega pitaš. Ja sam ti rekao da, jeste u Areni. U Areni. Možemo znati ime i prezime. Jelena Karleuša, dugogodišnja pevačica na našoj estradi, svaka čast, pozdrav za nju i hvala na komplimentima. Opa! Jel ti onako, bilo onako kao, jebote, Karleuša me kao, znaš, šta ti je rekla? Čekaj, Prava. Da li je više od tebe ona? Jeste, sada. Nije ona je niska, ja sam je sve umakla. Nije niska, ja sam radila isto sa ženom. Niža od mene. Nije niža od tebe, Lule. U Maxiju sam je sreo sa čerkom, stavljala u gepek, vrate, stvari koje je kupila u Maxiju. Stao ja pored nje, niža od mene. Nije, ima sam velike štikle, imala, pa je to tako izgledalo. Ja sam vidio da je niža od mene, mislim. Ja sam nju jednom u životu tad video u Maxiju i to je to. To nije bila ona. Dobro, ko šeta njenu čerku. Dvojnica. Dobro, šta te fasciniralo kao najviše kod nje? Otvorenost. Direktnost. I lakoća te direktnosti. A jesi ti njoj uputio neki kompliment? Da. Šta? Izgledate fantastično. Si to rekao iz srca ili kao novinar? Velika je razlika. Zato što je tada stvarno izgledala fantastično. Tada, zar ona izgleda uvek fantastično? Izgleda, ali svako pojavljivanje je drugačije, negde da zanima ovo, znači, negde je fantastično, nekad nije to. Negde može da bude i brutalno, negde može da bude i lepo, negde može da bude fantastično, negde može da bude i da ti se ne svidi. Jeste, ona stvarno ovako kad pogledaš je paket, onako njen intelekt, uopšte pojava i sve. Pa ne, ovo je za ovaj posao jedan kroz jedan. Ona je totalno provalila u igricu i mislim da niko ne može da je stane baš na crtu. Pa ja kažem za posao svaka čast kapa dole. Još i majka i... Snaga, mi se treba to izdržati. Dobrotvorac, tako da... Pozdravljamo Jesu svi ovdje. Tako da sam ti odgovorio, hoćeš da se sada vratimo. Dobro, ajde sad ti nas, ajde. Nju, ne mene. Si dovoljno. Pošto ti mene sada stavljaš kao negativ. A ti kakav si ti sa Lava i onda kao ti si sada jako normalan, imaš devojku. Kako si se nosio sa Slavom i devojkama koji su te napadali? Pre nego što sam krenuo da nastupam, ja sam i dalje bio s tom devojkom s kojim sam bio. Dobro, ali moralo je da te nešto, moralo ti u jednom, bar jedan segment da ti bude, vraćam se opet u normalu, ali ništa ti ne radiš. Nije nikad, šta sam ja radio nenormalno. Pa ti si baš čovjek od kamena, brad. Bog! Nije, nikad mi ništa nije. Ti kad si čoveče karakter... Nisam mislio da ćeš ti da uradiš nešto loše. Nego da me povuče nešto loše. Nego da ti, pa moralo ti je sigurno jedno proći kroz glavu. Prošlo ti je milion puta, ali me iznervirala sad, ali neću joj kažem. Pa, brate, sve se to reši, sve to ono. Ti kad si normalan čovek i kad si strpljiv... Kapiraš ti mene što hoću da kažem. Kako si handlovao situaciju, kako te... Moralo ti je proći kroz glavu, sad sam im zanimljiv. Pišu ti, nisu ti pisali pre inbox, sad ti pišu inbox. A šta da mi je prošlo ikad u glavu? Da odgovorim nekom fanu? Neću da ga napadam i da ga Pa napadaj, ajde, spreman sam ja. Pa postavio sam ti pitanje kako si handlovao to. Tako što sam karaktor. Tako što sam... Pa ti si Tako što sam traktor. Kako vidim, kako ću ovo lepo ovako ne isečem. Hop! Evo Bože, mi su tako te gluposti za napravit ću distract na tebe. Karaktor. Zato što sam karakter. Traktor. Ja sam karakter. Ja na nastupima ne pijem. Karakter, čoveče. Ne, treba biti karakter. To je dobra stvar. To je odlična osobina. To je to. To je odlična osobina, ali ti hoćeš meni da kažeš da si ti totalno imun. 100% imun na menjanje tvoje popularnosti u tvom životu. Ja tu njega razumem. Stvarno, ali to je sve, ti si karakter i normalno. Ja sam isto bila karakter. Ali ti. Pa dobro. A sad će ovo i ono da klipuje, nego ima srpski karakter. Ne, nego će biti da se ja sad na nečijoj strani. Biće na nečijoj strani. Muškarci su slabiji karakter od žena, po pitanju tako neke stvari. To je neko moje viđenje. Pa dobro, da. Zato
Sam tebi postavio pitanje, a to što on hoće da te izvuče, to je druga stvar. Brate, ti kada si karakter, ja sam za sve u životu karakter, iskreno. Ja nikad drogu probao nisam, ne pijem alkohol na nastupima, veran sam dečko, veran sam prijatelj, normalan sam. Ja kad kažem nešto, ja ću to tako da uradim i želim to tako da bude. Nisam rekao da neću. Razumeš? I onda ja ako lupam, kažem mom prijatelju, neću te izdati, imaj poverenje u mene kao prijatelj, ja sam mu dokazao poverenje kroz mali milion stvari, isto tako uzvraćeno poverenje. Znaš, karakter sam, brate, nema tu... Znaš, mogu ja da budem ne znam. Dobro, ajde ovako. Ljudi, vidi, čekaj, sad si me uvatio. Ljudi su kroz medije zaključili da ja nisam karakter, kroz medije su zaključili da sam ja ovo, da sam ja ono. Ali ne pričam, ja tebe nisam uopšte ni konstatovao da ti nisi. Znam, nego ti ja kažem kako su ljudi to zaključili. Ja ti kažem kako su ljudi. Pitanje je bilo samo kako si ti nosio s tim. U neki survival mod je ušao. Sad objašnjava. Ja sam karakter, ja sam veran prijatelj, ja sam veran dečko. Kad mu stane ujutru pogleda se u gledala i kaže ja sam karakter. Pa. Da li ste se više svađali u nekom periodu? Sad mogu ja da odgovorim kako bi odgovorio ili mogu da odgovorim da bi samo prešao ovo pitanje dalje. Sajpuj ga. Sledeće, kao TikTok. Ljubomornih scena nije bilo, zato što ja nisam davao povoda za to. Razumeš? Sledeće. Mogu sam da dam povoda. Mic drop. Razumeš? Bukvalno. Ja, izvinite. Viš kako ja znam. Moramo da pozdravimo njegovu devojku. Svaka čast, super si uradila posao. Da. Nije, ali stvarno pa nema potrebe. Mislim, bilo je ljubomornih momenta kad ja kao muškarac nešto, mislim ne u smislu prevara i to, već da ne znam, neke gluposti i sitnice. A prvo jasno nisam pričao prevari. Ma dobro, ja pričam o prevari, ali ne pričam ja o prevari, ja ti pričam Pričao sam o celokupnoj situaciji, jebanje, talas, devojke, trošenje novca, bilo šta. Ali kakve devojke? Ti misliš da mene devojke... U kakvoj fazi vam je tad bila veza? Kad si ti bio kao u vrhuncu, nazovimo to, možda tvoj vrhunac tek dolazi, Lule. Ne, tek dolazi moj vrhunac, ali bio sam na vrhuncu. Ali ti ne možeš da kažeš devojke, ti misliš da mene devojke ispred kuće čekaju ovako gole i kao, ajde. I ja kao... Ali ti bi bio još veći debil. Pričamo o društvenim mrežama, pričamo o nastupu. Pa šta nastupi, znaš, ideš sa obezbeđenjem, ne dopušta ti obezbeđenje niko da ti priđe, da te kad se slikaš, nema šta moja devojka ljubomoreše kad se slikamo. Možda smo ovo mogli da iskoristimo kao, na primjer, razbijanje tog kako da mita tog, kao da se ljudi nešto ludo provode, da se artisti jako dobro provode na svojim... Ali ja sam mislio si ti to znao, to su, brate, normalne stvari, ideš sa obezbeđenjem, neću ja sigurno da uđem u klub sam, gde je došlo 1000 ljudi, mene sluša i ja kao pešačem do bine. I ti posle nastupa odeš da spavaš. Ja sam publika. Ja tebe pitam sa strane publike. A ti nisi okružen javnim ličnostima, glup si, tek si prvi put svi do mene i nju kao javne ličnosti. I mi sad kao tebi objašnjamo, misliš da idemo limuzinama kao ovo Pa ne, otkud znam ja. Nekad se kao tako se predstavlja, ali stvarno nije tako. Ali čekaj, evo, mogu ja da se družim s vama milion puta ili da vas poznajem, meni to tako izgleda. Ali, brate, dobro, to izgleda tako jer to je neki kao standard, kao ti si pevač, naravno ćeš da imaš obezbeđenje, ti si pevač, naravno da ćeš ovo, ti si ovo, to je kao obezbeđenje, kao ajde sad da razbijemo, to je obezbeđenje tog kluba, pa to nisam, nije to kao tvoje. A dobro, imaš ti svog vozača, mislim, ja kad imam nastup imam svog vozača koji ujedno je obezbeđenje. Dobro, vozač i vozač, pa već si na jednom levelu iznad, dobro. Ali dobro, to je samo zbog... ti dođeš u hotel, lupam, ideš u Slavonski Brod da nastupaš koji ima lupam jedan hotel i jedan klub i klinci znaju da ćeš tu da nastupaš u 12 i da taj dan dolaziš u 5 popodne u taj hotel i onda njih 70 ispred hotela i ja sam možda umoran od puta, žurim da se prijavim na recepciju tamo ovamo, nemam vremena za slikanje, može posle da se slikamo, tu je obezbeđenje koje će samo da kaže klincima ajde dođite za 20 minuta, na primjer. Dobro, s te strane da ne bi morao ti da ulaziš u tu. Ili pritom otkud znam, ja idem na neki nastup. Bolje da hejtuju tvoje obezbeđenje nego tebe. Bukvalno. Dobro, možda sam ga malo i postao glupao, pošto si ti imao upad u tu priču, a i ti si imala upad u tu priču. Pre Hurricane-a si bila i Sevdah a ti si bio YouTuber, pa ste vi imali neke te, ali dobro, ali da li kada kao zapravo osjetite da se tu kao nešto dešava, sada ti si poluodgovorio, nisi teo, kako tebi bio taj trip, kada kao kontaš sada, ne pojma, favorito se dešava i sada, wow. Ne znam kakvi su muškarci, jer su muškarci malo... Čekaj, ja sad pokušavam stvarno da ti najiskrenije odgovorim, da se vratim u taj moment kad je kao prošla pesma. Ja sam tad sam saznala za trending. Zapravo, jer ja sam potpuno van
tih društvenih mreža, ono, jedva su me naterali da napravim TikTok koji stvarno ne znam da koristim, evo, iskreno. Pa koristila si TikTok neki period? Pa samo da eto, čisto za promociju kao pesama i to nekako trapavo odradi, ne znam. Ali možda je to fora. I onda, znaš, ti nisi, s te strane ti kažem da nisi svestan kao popularnosti dok nismo imale naš nastup kad je već prošla pesma i to ne znam gde je to bilo. To je kao bio nastup, nama je predstavljeno to kao običan nastup. Kad smo mi došli tamo, to je izgledalo kao da smo napravile koncert. Znači, čekali su ono u redovima, previše ono dece sa sve roditeljima i to onako baš je bilo fascinantno. Mi kao, ovo je nastup. Kao da smo bukvalno napravile koncert. Kako će da izgleda koncert? Da, kako je li moguće? Baš onako, samo je stanje šoka bilo i nije prestalo dok se nismo rastale. Očekaj, znači sve vreme je to trajalo to? Da, meni i dalje to nije moglo da uđe. Kakav ti je prvi moment kada je kliknuo, sad opet ne mora da budu tu muškarci, ne mora da bude trošenje novca vamo tamo, ali kada sedneš kući, pitaš samo sebe, čovječ, šta se desilo? Pa onda ili skontaš sebe posle par dana da si možda si se malo zaneo, pa si rekao ipak si ti prizeman čovek, ipak si ti karakter. Ja stvarno nisam imala ni jednom taj moment, ono da sam nešto poletela i to baš ono, baš su me opominjali najviše mene kao zbog tog malo infantilnog ponašanja i tako reci sve što misliš, reci sve kako jest. I onda ono, ne znam, nisam mogla kao da... Ne znam, čuo sam naletao na dve osobe koje baš im ništa nije ono... Brate, ti ako si normalno u glavi, ti možeš sve da istrpiš. Cenim ja da je dosta ljudi tu normalno, ali... Ali dosta i nije. Dosta upoznaješ ljude koji nisu normalni, onda ceniš malo sebe više što si normalno. Ne znam, stvarno, opet se vraćamo na to odrastanje. To je najbitniji. To je stvarno najbitniji faktor. I kad kreneš i na te psihoterapije i to, sve te nekako vraćaju u detinjstvo. A psihoterapija, on ih konzumira. Ja ih da li je... Kako ti znaš da ja konzumiram psihoterapiju? Pa vrate... Ja sam publika koja se... Dobro radi svoj posao. On. Da li je... Istražio. Ono mi Lule posao poruke, ovo me pitaj ovako će. Ovde me kao gazi i onda me tu onda pusti, razumeš, onda idemo dalje. Da li je danas istripovano reći ljudima, znaš, idem na psihoterapiju, jer to nekako izgleda kao da je tabu tema. Ja mislim da danas... Ali je bilo pre... Bilo je, ali i dalje kod nekih ljudi, jer neki ljudi možda ne veruju to, ali psihoterapija nije ništa, brate, on ti samo bukvalno te kroz neka pitanja navede da ti sam razmisliš, sam dođeš do zaključka. Ja sam išao na psihoterapije, išao sam dosta dugo, ali po nekim prekidima i znaš, samo uvek te vraća na detinjstvo, da li ti fali ovo, da li ti je tu bio otac, majka, da li ovo, da li ono, jer uvek negde imaš ti neku traumu za koju ni ne znaš, brate, da postoji i onda se ti nosiš, boriš sa tim i to ti utiče na sve živo u životu. Tako da to ništa nije sad kao, ti si bolestan, ideš na psihoterapiju, ne. Ja ne, ali neki ljudi gledaju. Da, zanimljivo je, mislim, meni je mnogo zanimljiviji život. Od kad idem na imaš širu sliku nekako gledaš, razmišljaš onda sam. Jer ti imaš samo brda tih misli i to nekad ne umeš sam da se izboriš s tim i on tu uporno pita kao zašto misliš da je to tako. Onda je tebi zanimljivo da ti sam dolaziš do tih zaključaka zašto je nešto tako, pa onda rešava. U stvari šta je to poenta? To je poenta te priče da ti sediš sa osobom koja je upućena u priču, a spikaš samo. I kroz spiku vi dolazite do nekog rešenja. Da to, pošto kada nekom kažeš psihoterapija, stvarno neko misli da si ti tamo zajezan u belu košulju. Jer ovako, znaš, nećeš da ti smaraš kao svoje bližnje i da, znaš, da to traje i traje, a ovako ljudi su plaćeni lepo za to i... Ovako čovjek koji nema njenu emociju prema tebi, ne interesuješ ga, što takvi kao ti dolazi 20 u toko dana i onda dođeš i ti kažeš, znaš, lupam. Ja bi možda neke stvari rekao mojim roditeljima kao da pričam sa njima na tu temu, ali opet, znaš, dođemo lupa možda nekog zaključka gde su možda oni krivi za nešto i onda meni krivo, kako će naš reakcija da bude. I onda opteretim lupa mamu naravnih 10 dana ne može da spava, razmišlja samo o tome, to je ono kad si u nekoj... Što sam usklonila onu čokoladu s 13 godina ostalo mu ne, ali imaš ti to, imaš ti, brate, sve te neke znači sitnice su te dovele do ovoga gde si sada. Pita me ono psiholog kao, jel se osjećaš to, dođemo zaključka da ja imam neku traumu za koju nisam znao da imam, zbog čega, jer je ono sa mojih 6 godina, tata, ovo, ono... Da, nešto. Da, ima stvarno mnogo je onako
Baš za svaku preku. I kad priznaš sebi, brate, lakše ti bude i voziš se u tome. A šta je poenta priznati sebi? Mislim, pa priznaš situaciju, brate. Čovjek sebe laže. Zato što pa laže da bi zamazao sebi oči, da bi imao kao lepši život. Nisam ja, prijatelju, šta mislim, slab. Ne, ali zamažeš se u fazonu, mnogo ljudi, na primjer, možda neki smrtni slučajevi, znaš, ljudi neće da prihvate, da potisnu to, ne, izbjegavaju te teme, a možda baš treba da sednu i da popričaju sa nekim o tim temama kako bi oni našli kako se osjećaju. Uglavnom, poenta je to suočavanje sa bilo kojim problemom koji imaš i sam sa sobom i ovako. A ljudi uglavnom to potiskuju i kao, eto, praviš se, znaš oni savjet kao, ma dobro, pa šta te briga, kao maj, samo nastavi dalje. Šta se nerviraš i to? Ne, muško ti generični ti savjeti naš okoline i onda ti osjetiš da to nije dovoljno. Nije dovoljno ti neko kaže, ma pusti to, ma šta te briga. I onda, ako hoćeš da rešiš to, ako hoćeš da radiš na sebi, izvolite. Kod psihoterapeuta. Hajde, a pomenuli ste da neke stvari koje sada ne isplivavaju na površinu, nego jednostavno su sastavni deo vašeg karaktera. Jer svi mi negdje opravdavamo sebe u svim situacijama. Ti hoćeš da budeš kao, ja sam dobra osoba, ja sam kao... I onda, znaš, nekad moraš se suočiš sa tim da i ti nisi imao neke dobre odluke u životu. Naravno. I da oprostiš sebi. Ja bože, ovo sad kreću potpuno kao drugom pravu. Da. Što si radio kad si bio mali? Da. Kako si se osjećao kad si... da ga izlečimo mi za čas. A čekaj, pomenuli ste ovo iz kuće. Šta bi prvo uradili sada kako bi u stvari pristupili vaspitanju vašeg deteta sada da ga imate? Pošto imate stavove da to iz kuće ide, pa me zanima. Pa dobijala sam ja batin. Šamarčin dobijala? Kad ste bili posljednji put kod prijatelja sa belim mantilom. Mislim da... Agresiju vam nije ugasio. To nam je ostavio. Mislim da moraju da te poštuju, stvarno, da... Mislim, moraju malo te... Ne kažem batina, ti sad razvaljuješ svoju decu i to si življavaš, vratiš se s nastupa, nije bilo ljudi. Vaspitna da znaju granicu, jer ako s deca postanu mnogo razmažena, to nije dobro. A što su deca retardirana danas? Mislim, deca zato što im roditelji ne posvećuju se dovoljno pažnja deci. Prate moje. Mislim da im je lakše, jer kao eto živimo tako brzi život društvenih mreža i onda im samo daju tablete ili šta god, upale im crtače a oni su kao sunđeri, sve upijaju. Tako da mislim da je to nedovoljno... Ali čekaj, ali šta je poanta sa tim, nedovoljno posvećenosti deci kad im je najviše potrebno. Ali mi smo imali kao neke video konzole i tako dalje, nama su oduzimali to. Da, ali sad nekako i njima ide u prilog da... Da šta, da bi... Da ne bi plakalo dete, neću sad će neko da me popljuje, ali... Plakali smo i mi. Kažem, šta mislim, ja podržavam to što ste vi pomenuli, ne kažem sada treba maltretirati, ali... Treba nekad zavezati. Treba samo dete da te pošte, da ipak budeš neki onako... Da se zna ko je mama, ko je tata, ko je dete. Jednom kada se desi situacija, mislim da je dovoljno da te za vek vekova. Pa jednom napraviš mu situaciju pravu i on te za vek vekova pamti. Ali samo u pravo vreme. Nemaš ti sa 16 godina prvi put udariš dete i da kaže ti pušiš cigare, ovamo nije te interesovalo šta radi tvoje dete do 16. godine. Ne, do tada moraju da prestanu bati. Znači 16. Ajde, batina što kažu kao Izrael, ajde čuška ili ne. Ali upravo da ne misle ljudi da pričamo sad o nekim batinama batina. Dobro, Ksenija Knežević bi žela da tuče svoje dete. Tako socijalno, kad bude imala dete, znate koga pod lupu da stavite i... Samo paparazzo moje decu je tuče. Ali ja sad ovako gledam ovu današnju decu. Ti bi to sve redom tukla. Dajte mi 2 pruta, 2. Kao igricama će da prolazi kroz Mislim da me dosta njih u stvari razume. Ne, razumijem ja, šalim se ja naravno, ali ne treba... Kao kako dozvoliš da ti dete bude takav... A ne interesuju čoveče, ne interesuju. Brate, znaš, kakvi su to roditelji? A šta će onda biti za još jednu generaciju? Ćeš ti dozvoliti tvoje dete snima za TikTok? Pa bi dozvolila, pa ja bi dozvolila, to ja mom detetu, ja imam 2 mlađa poluburazera i oni sad, kao nešto za YouTube hoće snima, ima 8-9 godina, sprdaju se preko ćaletog telefona i to, meni kuva ovde.
Snimaju oni nešto, neke igrice, nebitno, ali ne vide im se faca, one šorcove snimaju i to. Ja njima, niti mom detetu ne bi dozvolio da snima za TikTok. Tapkajte, dajte live-ove, dajte ovo, ono, Bože me sačuvaj. Naučiš dete da to nije normalno. Ljudi misle da je to danas normalno. A to se malo izopačilo, bre. Mislim, brate, danas ja izgledam kao da sam meni se mator. plače, ali to, stvarno kad dođe ta tema, to što je rekao nešto tapkajte, jer sam čula to negde. Da. Meni se brate, stvarno... ali to je nenormalno. Ljudi misle da je to normalno. Svako danas ima Instagram koji je otključan, koji ima highlightove, Crna Gora, Ibiza, Španija, ovo ono, naravno slikaju se kako sliku, to neću komentarišem, onda TikTok, trendovi, evo i danas, znaš kako je ranije bilo? Kao onda ono, si checked kao osoba. Da, kao postojiš, brate. Priznaci. Ranije, bre, naši, bre, potomci, bre, idu rad, bre, vraćaju ovo, ono, ratuju, a danas... Evo ga Milo, a nije, Petrović brate, mlađi. danas klinci, znaš šta je njima zanimacija? Uz sound na TikToku, s kojim horoskopskim znakovima ne bi trebali da budete u vezi? I onda stave vaga, hobotnica, žirafa. Debili, bre. Dete, bre. Dete to radi. Pa treba... Mene isto to toliko me izrevoltira. To kad Nisam sad hobotnicu horoskopa. Frate, ali vidi, i što najgore od svega, aj sad sve to stavimo na stranu, okej. Koliko ti lako možda saznaš gde danas neko živi, u koju školu ide, čime mu se roditelji bave, znaš sve od A do Š. Ti si bre meta. Dete od 9 godina ima TikTok, kači i evo me danas idemo u školu i snima kako zaključava vrata, izlazi. Evo mi ovde mi škola, evo ovo, ono. I roditelji to ne znaju. To roditelji ne znaju. Zašto? Zato što oni rade tu po ceo dan na poslu, dete, neka, idem na telefon, nek se zanima. Po ceo dan, čoveče. Da li nije bilo, daj mu telefon, nek se zanima. Razumeš? Nije bilo. Imao si ti telefone, nisi imao TikTok, Instagram, tamo vamo. Ali mislim da se tu ne može ništa promeniti. Mislim, ne možeš, mora, ne možeš dete da isključiš iz svega, jer ima ali neki možeš da doziraš. Što je najjači, brat, on je na YouTube-u, poslušajte mene, prekinite da koristite ovo, on gleda na YouTube-u. Znači, internet, to ti je neograničeno, šta sve to dete može da vidi. Ti kad si ranije, što ti kažeš, isto su radili i to, oni su gledali TV gde je išao, ne znam, Sunđer Bob. Pa biraš, to je određeno za decu. A ovo sad što oni mogu da vide, to... I ti da zabraniš detetu. On ode u školu i oni pričaju. On je usakaćen. Si čuo Pljugicinu pesmu. Dete od 9 godina, razumeš? Kad smo došli uopšte do te teme kao da li bi ja detetu dala da se snima tako za TikTok, ne bi mu dala, ali šta bi onda on sutra u društvu bio? Ali objasniš dete, nekako sam moraš naći zajednički jezik s detetom da mu objasniš da to ljudi rade, ali da ti ne bi trebalo zbog toga i toga. Ti si bio napolju kad si bio klinac, razumiješ, mogli ste tvoji da objašnjavaju do sutra, nemoj da konzumiraš cigarete. Nisi bio izložen time čemu si danas. Ti si napolju, vidiš starijeg od sebe, nebitno ko je šta je, persiraš mu dobar dan, imaš poštovanje prema njemu. Ti danas na TikToku klinci vide nekog čoveka na 40 godina što objavio TikTok i komentarišu maturi, ti ovo ono. Razumeš? Mnogo se promenilo. Svi imaju pristup svemu. Sve ti je dostupno danas, ali ne možeš ti opet da zabraniš detetu nešto jer će on da ode u školu i da bude outsider, gledat će kako kretena jer nema telefon. Ili će vidjeti kod druga ili će i bit će mu zanimljivije i to što mu je zabranjeno on će hteti. Treba samo nekako nađeš, ja sad ne znam, nemam dete, ne znam kako to se radi, ali brate, ti ako si normalan roditelj naučiš to, posavjetuješ, imaš stručnu pomoć, imaš pedagoga koji priča s decom, odeš ti posavjetuješ se. U školama? Ne u školama, bre, odeš privatno jebate. Pa šta možda daješ za ovo, za ono? U školama, bre, dobar, sjajdi, nemoj to više odradiš. Ali odeš privatno, brate. Kad smo i mi bili, a kamoli, zamisli kakvi su sad pedagozi. Ba danas su... Idi, izvini se. Danas su samo na platnom spisku, si bio, ja sam, ali nije u kladionici, bože, u Onču, da, to je kladionica par škola. Da, postoji samo taj šablon, tako je. Samo treba da, ti ako si dovoljno posvećen svom detetu, možeš da nađeš zajednički jezik i da objasniš i da pratiš i da vidiš sve šta i kako. Znaš kako ja gledam na to? Ali ljudima je lakše drugačije da rade, jebi ga. Zato im deca izrastaju, tapkajte, hoćemo meč večeras u 9. Znaš je fora, što ti ne možeš šta god da uradiš, to je neko moje viđenje, šta god da uradiš, detetu unutra, on će napolje. Mislim, ja sam bio unutra i bio sam napolje. Gde, u zatvoru? Ma kući, bre. Kući i van kuće, to mislim. Kući sam bio jedno dete, van kuće sam bio drugo dete. Kao i svako. Naravno, sva deca manipulišu. Ali mislim da je velika baza, taj neki koren ili kako god ga nazvamo, da je ipak kući. Pa upravo, eto, ovaj ceo podcast se vodi. Tema podcasta, sve ide od kuće. Znači, sve od kuće. Sve kako si odrastao. Pa jest. Pa
Sve u odnosima tvojih roditelja. Sad onda gledam koliko mene mama tukla. Da, 2 puta, ali nije dovoljno, a? Da, su te tukli. Tebe, Lule? Meni nisu. Nisu to uopšte tukli? Ne. Vidiš, možeš i pričam da dođeš do... Ali dobro, Ni malo? Nikad me udarili nisu. Nikad. Ono malo nešto ko Lula. Ja sam bio Survivor. Okrenula keva, ali ja... Ja isto. Mene niko. Pa ja sam pisao atletiku bio. Krenulo je jebama. Bio si kao tako dete za primer. Nisam. Pa kako su te kažnjavali? A nisam ja pravio to, pa kažnjavali su me, ali ne možeš napolje tim fazonima. Ali opet, znaš, ja im kažem srž svega. Ali ti si imao zdravo okruženje u kući, ali... Ali moji su razvedeni od moje 9. godine. Opet nisam ni ja imao toliko da kažeš pitanje, zdravo. Nije konstatacija bilo, no pitanje. Šta? Da li sam imao zdravo okruženje u kući? Pa imao sam. I kad su se moji razdvojili... Kao sad da pitam zbog čega su se tvoji roditelji ali nije, vidi, razvod roditelja isto mnogo utiče na decu. Ja iskreno. Imao sam, ja sam završio dizajnersku na Dedinju. Ja sam završila dizajnersku na Dedinju. Koji si ti godište? 96. Sjebaš? Koji smer? Ambalaža. Ja isto. Kotiće. Majke. Šta? Ja ću sad da izađem. Dizajnersku gore. Mi smo išli zajedno u razred. Kod Redžepija. Kod ti bio razredni? Kome je bila? Čekaj. To je jaja. Što si Ksenija tada zvala Marko. Roberto. Kako ba nisi ti bio u ambalaži? Ja sam bio ambalaža. Smer ambalaža. Ne mogu da verujem. Išao si u dizajnersku. To ambalaža, bre. Znači i ti si nenormalna. Tad sam poludela. Ko ne poludi u dizajnerskoj, brate? Ti se samo dobro prikrivaš. Ja sam samo htjela da ne idem u muzičku i onda sam izabrala dizajnersku. Što nisi stala u muzičku, čovječe? Pa ne znam da teram Ina. Da, bila si nenormalna. Da. I onda kao ajde šta mi drugo ide kao crtanje. Idem u dizajnersku. Ja sam od uvijek teo dizajnersku. Znate, teško je upisati dizajnersku. Da. Mnogo je teško upisati dizajnersku. Imaš, druže. Ali je lako završiti. Poseban prijemni, pa crtanje, slikanje, vajanje, pa pritom ja koji svi su tu u dizajnerskoj bili Pa čak vi ste neki umetnici, čovječe. Moraš ideš na pripreme i sve, ne možeš ti tako iz vedra neba da upišeš dizajnersku. Ja sam godinu dana išao na pripreme u dizajnersku. Ja, gde si išao, kod koga? Kod Kaće, ja mislim. Ja sam kod Vesne. Kaća najjača. A šta? Kaća je jača od Vesne. Pa šta može gledati, da. A čekaj, koji su vaši skriveni talenti sa MPL? Ja mnogo znam dobro da vajem. Ja se gađao glidom na vajem. Pa ne znam, ja nekako nisam pripadao bar dizajner. Ja stvarno dobro crtam i slikam i dobro vajam, ali nikad nisam ja bio nešto u glavi kao u dizajnerskoj. Sam ja bežao, sedao pored u randeu, pušio na kjeve, pio kafu. Šta si radio, čoveče? Godinu dana se pripremao da bi bežao. Pa nije, što najgore, ali... To je ironija života, jer isto smo imali, a to ja imam tako. To su ti si bežao. Pa ne možeš u dizajnerskoj da ne bežeš, veruj mi. Baš ne možeš. Ali dobro, vidi, ajde, ti si žensko i te možeš se uklopiš kao stilove i to. I vjerojatno si bila kao polu-emos ili si se ložila i to, sedala na betonu ispred i to. Pošto je taka cijela dizajnerska. Ali ja ne, ja sam uvijek bio... Ja uopšte nisam bila emos, vidiš. A družila si se sa takvima? Nisam. Pa zato ste, na primjer, bili onda, eto... normalnija generacija od moji su svi. Brate, ja sam u razredu imao 3 muškarca, od toga sam ja 1 muškarac i 2 žena. Ne si ti svestan? 2 žena? Da, pa to je dizajnerska, brate. 2 žena? Oni su muškarci, ali su žene. I kao ja idem tamo. Oni tamo idu neke plašteve, nose nešto... Mi se izvinjamo gledalci malo. Ali to je... Čekaj, dođe. Ti samo soliš, brate. Ali ne, ništa kao, mislim da je vređeno, nego ono žensko. Ne, nego zasmejavaš, bre. A dobro, evo zamisli mene, koji sam ja išao, znaš, u dizajnersku, sve kao ja nosim TN, ložim se, ja tu slušam Foxa, znaš, ja sam kao jak. I kao odjednom ide mi Blame sa mi smo ih zvali sektaši. I to je uvek bilo tučeš sektaše, ceo život. Kao idemo u studentski, peglamo sektaše. A viš, mene su tali da prebiju jer sam došla u Air Max prvi dan, dizajnersku. Onda je 2000. generacija došla, sam ja došao u Air Max i nije imao ko da me tuče, nisi imao ti, tu su sve, imao si one baletane i to u školi. Mislim, dobro, to su gevi, nemam ja ništa protiv geva, neko misli, ali znaš, ti kad si klinac 14-15 godina, tebi su gevi, šta, ti si, sad ćete prebiti si gej, razumeš? To je tad vreme bilo, kad su tek krenuli Pride-ovi i to, sad imam normalno mišljenje. Nebitno.
A znači što znam kako to sve ide. Nebitno. Sad će Twitter, ono kao, ne vidi. I znaš, ja idem u prevremena, idem u dizajnersku, gde su svi, ono sve sede na betonu, Pentagoni neki, nešto tu slušaju rock i to, ni ja sluške i ono u nekom svom gasu. I što sam ja tu pričao u stvari? Zašto sam bežao? Ne znam što sam pričao. Što si se pripremao godinu dana da bi bežao? Pa kao pisao sve top i ne mogu s njima. Ja sednem tamo, odmah pik na mene. Ti imaš 30 đaka, 29 svi u crnini, svi nešto... Mama, ovo nije period. Bukvalno sve to i jedini ja koji tu ono ble i ja sa svima njima. Što si upisao dizajnersku? Ako znam jebo me dan, brate. Vrati ga u rikvrc sa brkovima, ovako stoji među njima kao... Pa i meni je isto bilo tako, ja sam se tamo tako osjećao. I onda šta da radim, ja tamo na časovima, oni svi nešto, tamo ja ono, samo čekam kući da odem ili da dođe ambalaža da mi predaje Tića me razume, Tića je ono burazer bila profesorka i ona kao sve super. Da, Tića je stvarno super. Tića je legenda, žena legenda, za letnji raspust, ono, ja nikad u životu nisam donio ni jedan projekat. A radiš 4 časa nedeljno, imaš konje. Zašto je brutalno, zato što on... Imala je razumevanja, ona je mene razumela. Deniza me nikad nije razumela. Deniza je mnogo, pa nisi ti upisao školu da bi te razumeli ljudi. Deniza, pa morali su. Sad me vratio, evo, kunem ti se u taj neki... Vratila me na one stepenice, tamo kod onog predmeta. Ja sam samo htjela da nema matematike. Ja se sećam da sam ispio kafe po randeu, jer mi to ono bilo tu blizu, opravdani šta već, ali fizičko... Pa Brian, čovječe, pričajte o školu. Gdje stiš? U Zimbabve, srednju vajarsku, zimbabvarsku, šta koju? Srednju lovačku. Šumarsku, ovo je otišao predaleko, daj da odjavim pa da pričamo normalno. Mislim da smo dosta rekli. Ljudi, sa nama su danas Ljugica i Ksenija, mi se vidimo sljedećem prilikom, pozdrav.